Primetio general da mu se jedan od vojnika čudno ponaša. Sa zemlje diže svaki papirić na koji naleti. Pogleda ga, namršti se i promrmlja. Ne, ne, nije to to. Stoga general odluči da ga pošalje na psihijatrijski pregled. Nakon par dana ustanove da je vojnik neuravnotežen i otpuste ga iz vojske. Uzme vojnik otpusni list, pogleda ga, nasmeje se i promrmlja. E, to je to.